Slobodan Milošević je trebao da bude saslušan takođe u vezi ovog ubistva, međutim njemu je suđeno u Hagu. Tražim od vas da omogućite da budem saslušan u vezi sa jednom dosad neviđenom medijskom kampanjom. Nije dočekao konačnu presudu, on je umro u Haškom tribunalu, ali je on čuo da se priča da on treba da bude saslušan u vezi tog ubistva, odnosno i onda je rekao nemojte da dirate miru, dođite i saslušajte mene u Haški tribunal. Da ja dam svoju izjavu u vezi toga, ali da to bude emitovano javno, da bude snimeno javno iz Haškog tribunala kako on istražnim organima daje izjavu povodom krivične prijave koja je protiv njega podneta za likvidaciju Ivana Stambolića.